evo isto ovo što Mića priča, Alex, isto tako ja razgovaram i sa matorom. Skloni si iz odnosa, nemoj da radiš ovu, radi ovo, preseci, radi ovako. Ja sam prvi, kao i svi mi koji smo kad popriči s Đedovićem i sa Sandrom, s kim još god da priča, koji kažu da se skloni iz tog odnosa zarad ovakvih stvari. Ja sam samo ustao da kažem, ne želim da napadam Alex i da branim sad mator. Mi znamo kakva je matora, jeste matora, posesivna, obsesivna, izuzetno ljubomorna teška je, naporna. Ona i meni je ja kad vidim kakva je ona, ja se sklonim taj dan. Ona ja, čekaj. Da, a ne tražiš onda u tom odnosu, ne može ti bude teška dva put nedeljno. A meni ako je teška dva put nedeljno, ja neću da se družim s njom. E to je ono što ja hoću da kažem. Ako tvoji prijatelji, neki ili drugari, da kažemo za drugare, bliski tebi, s kojima si sada dobra, a prošle nedelje su direktno udarili na vas dve, da, direktno su udarili na vas dve ili samim tim i da su udarili na nju, udarili na tebe, jer si ti najbliža s njom i s njom provodiš vreme. Ja kada bih rekao matore, matora, jebote, ja mislim da ti igraš reality, mislim da si ti za sve foliraš, pa valjda bi ona rekla ovako stala i kaže, a u jebote šta kaže ova, razumeš, o tome ti pričam. Znači, to je ono što, tako je, to je ono što sam ja rekao tebi, ne znam šta je bilo, bila emisija, mislim da si čak i ti bilo to. Ja sam rekao, Aleks, ako želiš da imaš matoru kao prijatelja, a smatram da nisi tuta muta, smatram da si prošla u životu dosta, smatram da imaš dovoljno godina, da kažeš, matori, ja nikad u životu nećemo biti zajedno, ja nisam za taj odnos, ali ja želim da imam kao prijatelja, ako se bude ponašala pre meni tako, vi svi ostali jedite govna. Ali, ideš tamo, pa se vratiš, pa ideš, i onda kažu tvoji bliski ljudi da ti trpiš neki... I da je nezaštićen, da ti, on je uvijek da je zaštićen. Zaštićen, svi brane matore, ja ću prvi da je napadem, prvi. Ja sam sad rekao da se njoj na faci vidi da ona trpi. Ja želim da njemu poveravam. Ja o tome pričam. Ja sam imala svađu sa Jovanom pa sam i imam ženski problema pa sam ja stala od tebi. Onda trpim ništa ovde. Onda misliš da je foliran. Alo, Ivana, prioriteti. Ona je meni rekla da sam joj ja ovde prioritet. Kao što je ona meni pored mojih drugarica. I stavljam je iznad zato što imam emociju, što je normalno. Da meni neko dođe i da mi kaže, vidi ti si se na faci da trpiš Aleks, a da je ja volim istinski. Kao što Mensur brani Milicu. Ja bih rekla, jeli bre, kome bre ti to pričaš? Naravno, sediš sa mnom, a radiš razvoru. Pa Mensur ovde bre, ubija! Reklamem! Razumeš? Vidi, ja mislim da si ti prenapor na njoj i da je ona to teško podnosi. To je moje mišljenje. Odlično, i što se ne skloni iz odnosa? A mi nismo u vezi. Marko. Neće niko, pa prva neću ja. Samo nek bude iskrena, pa draže mi je to nego da me zavlači neko, Mensure. Sad kaže da je matora prenaporna. Matora ume da bude, ali onda... Ako je nekom pre napad, daj neko sklanje iz odnosa, razumeš? Da, ali mi svi znamo kakva je Jovan, svi znamo kakva je u druženju, u odnosima, ali u nekim situacijama...